I dobar dan, braću i sestre iz Kambodžice, Siem Ripče, puca kakav dan, znači dan prelep. Dobrodošli u 23. vlog, lupite like, share, subscribe. Sad ćemo malo, brate, da se zezamo sa sadržaj, da ne kažem sa content, brate. I naredna, ja mislim, 2 ili 3 vloga bit će vlogovi o hrani. Ovaj 23. i 24. će u stvari da budu jedna epizoda koju ću da podelim u dve. Prva epizoda, drugo i treće mesto, druga epizoda, prvo mesto. Top 3 moja omiljena jela u Siem Reap. Ništa fancy, nikakav western food, zapadna hrana, nikakvi pice, burgeri, kebapi, brate, kurci, palci. Znači, treće mesto, kmersko jelo. Moja sestra, drugo mesto, legendica, tajlandski restoran. I prvo mesto, posebna epizoda, kineski restoran. Ja već, brate, dugo vremena ne jedem ni te pice, ni te burgere i ništa. Znači, kuhinja broj 1 na svetu mi je naša kuhinja. Ali ovde iskreno ne mogu ja da spremim ništa ono da bude to ukusno kao kod nas i da to se bude i ti začini, to sve meni treba. Ja spremam, brate, ili odem u Balkan restoran, ali opet, brate, nije to kao kući kad pojedeš. Tako da mi je ovde broj jedan, normalno, brate, njihova asijska hrana. I ja lično mnogo mrzim, brate, ljude, mrzim ih bukvalno, koji dođu, brate, u Aziju i idu, brate, pravi sendviči. Ode tebra lik dođe u Aziju, umjesto da proba, na primjer, u Siem Reap možda probaš sve žive kuhinje. Tipa indijsku, tajlandsku, kmersku, kinesku kuhinju možeš da probaš. A ljudi dođu tebra u Siem Reap i odu, brate, kupuju prave sendviče, brate, i to. Znači, blagi užas tiha jeza. Znači, idemo. Top 3 moja jela u Siem Reap. Ljubi vas, brate. Jako treće mesto za Maorm Sre restoran, evo ga, pored rekice. Kod moje sestre Kambođanke, 2 godine, oni ne znaju da pričaju engleski, 2 godine jedem tu jedno isto jelo. To jelo mi je spremao i John Cena, možda pogledate moj vlog dan, jedan dan sa kmerskom porodicom. Znači, u principu, svinjetina pržena zajedno sa brokoli, karfiol, beli luk, čili, soja sos i još neke začine koje ja ne znam koji su, a mislim da će teško i uvida mi objasne jer oni niko ne priča engleski. Tu smo ono 2 godine, čao, čao, zdravo, zdravo, inače su legendice. Tu ja parkiram i motor kod njih unutra, inače niko ne može da parkira, jedno mi ga bajk tamo, ja ga ubacim između stolova, hasam tu. Znači, jelo je, brate moj, preukusno, ono, kad bi se pomirio pirinači da ga jedeš, to i, brate, i leba, bukvalno bi bilo kao neko naše jelo. Sad ću da snim, ustoji idu i čili papričice sa strane. Znači, Maorm Sre restoran, kmersko jelo sa svinjetinom, ubica, daje mu treće mesto. Idemo unutra. I stigo je has, znači sad ću da vam pokažem tebra šta ima u ovo jelo. Znači, evo ga, karfiol, svinjetina, tu je taj sos, šargarepa, čili, nema ga brokoli, ali nekad ima i brokoli, dobije se sa strane sveži beli luk, sveži čili, tanjir, pirinač i sa strane imaš ovo je čili i, čekaj ga otvorim, ne mogu, čili i beli luk, onda kisele čili papričice i beli luk, ulje, još jedan čili, soja sos. Tamo je gazdarica negde, tamo je negde gazdarica i radnice, štekaju se, brate, sramote se jer stvarno ne pričaju engleski, a mnogo smo dobri, iskreno, baš su dobri ljudi, ponekad hasam, oni mi daju nešto preko, uvek se smeju, uvek su ljubazni, uvek sve sveže.
i dolazim stalno ovde, braćo i sestre. Znači, opet da ponovim, dajem mu jako treće mesto ovom jelu, zato što je preukusno. A smijem se, brate, zbog gazdarice. Koja je akcija? Znači, brate, uzivamo pirinač. Pirinač ovde ima bukvalno za 3 odrasle osobe. Stavlja se pirinač malo. Cap, cap, cap. Cap, cap. Onda uzijem jelo, evo ga. Malo ovaj sosić se preko, brate, sipa. Ovako, preko pirinač. I, na primjer, lapo jela. Pola jela, brate, stavim preko. To će ga pomerimo. Znači, to izgleda sad ovako. Evo ga. Sa strane ide čili. Juš, to dobro miriše. Znači, miriše na beli luk akida. To obožavam. Znači, evo sad ćemo stavimo sa strane malo. Ovo je, brate, preljuto. Ja jedem ljuto. Op, malo sa strane. I to je mnogo. I neku kiselu papričicu i kiseli beli luk. Evo sad ćemo i to. Smešno, a? Funny. Evo, smeju se. There's the owner. Ena gazdarica. Hello. Evo je radnica. Hello. I ništa. Čekaj da vidimo. I neku papričicu. Čekaj. Ne mogu da izvadim papričice. Da li sam retardiran? Znači, slabo stojim s ruke danas. Tresu mi se ruke, brate, ko da sam na pajdo. Evo ga. Op. I, braćo moja i sestre, da kupim kamericu, to je otprilike nasetovano sve. Daj da ga snimim. Znači, čili papričice, kiseli beli luk, jelo, pirinač, i to vam je, braćo moja, to. Ovo je kraljevstvo ukusa. Idemo, znači malo. Karfiol, nema ukus na karfiol, nego na sos ovaj kidalica, da to. Malo svinjica. Ljuta papričica. Brate, ubija. Kažu vam, ja jedem stalno, jedem ovde, brate. Kida, čekaj da progutam. Znači, na treće mesto kmersko jelo, ne znam kako se zove, ću da pitam, pa ću da dopišem. Inače, ovo jelo ovde košta 3,5 dolara. 3,5 dolara, plus ti donesu sa strane ti donesu vodu, neki ovaj sok, onda energetsko piće i Coca-Cola, pa ti uzmeš šta hoćeš, sve košta pola dolara i to je to. Znači, da uzmeš Coca-Cola i da uzmeš ovo jelo, bre, to je 4 dolara. Inače, ovo je za jednog muškarca full da se najede, može dve žene ladno da hasaju, brate, bez problema. Ljubi vas, brat. Znači, ovo je bilo jelo na treće mesto. Idemo sutra, cepamo da snimimo broj 2. Tajlandski. Jako drugo mesto, brate, dolazimo u Thai Fusion. Evo ga, brate, Thai Fusion House. Thai Fusion House, brate, ima tajlandska jela, ali Fusion, šta je Fusion? Znači, kao malo izmenjeno. Ajde sad da damo primer.
Nemam pojma, kao da uzmeš pljeskavicu, brate, po pljeskavicu baciš odakle znam neke tajlandske začine i onda to bude kao pljeskavica fusion. Isto tako oni, brate, prave tajlandsku hranu, samo što je malo promenjeno. Šta? Ja svaki drugi, treći dan, kunevam se, brat, dolazim i jedem tom yam supu. Tom yam je inače čuvena tajlandska, onako, brate, ljuta i kisela čorbica. Unutra ima škampi, limunova trava, limunovo lišće, začini. I ona onako malo, brate, prozirna, ljutkasta i uz nju se služi pirinač. Brat moj ovde u Thai Fusion ima tom yam creamy, znači on je napravio fusion kao izmenu i ta čorbica nije bistra nego je kremasta, kao, ali je vrućina, topim se. Znači, znači nije bistra nego je kremasta i unutra ima kao pork belly, svinski pork belly, ne znam sad kako da ga prevedem, kao svinski, brate, ja ih zovem čvarci, znači kao naši čvarci, taj svinski, brate, beli stomak, kao naši čvarcima. Onda ima mleveno meso i tu čorbicu je ona pravio da bude slično gukusa, ali da bude kremasta. Unutra ima malo nudli, znači malo nudli ima, sa strane stave tebra pirinač i plus ću da probam njihove škampe. Znači škampi su ovoliki burazerče i škampi kidaju. Znači, ulazimo u Thai Fusion, mali restorančić, da probamo creamy tom yam. Drugo mesto, creamy tom yam, Thai Fusion House. Idemo. Teo sam da sednem ovde lepo da se vidi ovaj pogled, ali užasno je svetlo, tako da sam seo, evo, ovamo, gledam u zid, vidiš što je lepo, brate, uživancija. Znači, evo ga meni, šta mi jedemo? Znači, mi ćemo creamy tom yam koji košta $4. Evo, kao što vidite, brate, salata sa škampima, isto je to neki fusion, onda odakle znam, evo neke nudle i ovi kao isto crispy pork, to isto neki fusion, nešto manje više izmenjeno, ali ja uzimam tom yam i uzimam, brate, ove škampe koji su ogromni u puteru, to je, brate, preko. Iskreno, aj sad ovo neću, ali ove spring roll su im isto, brate, kidalica. Evo ga, lagani meni. I čekamo Has. A da, oni ti uvek sad uz Has donesu i, šta mene oduševljava, tebrice, vidi ovo. Ovo su papričice kisele kao naše belo lučene. Imaju i malo beli luk, to je kidačica, stavlja se, bato moj, pored. Šta još ima? Ovo je sirće, stigo je Has, donela je moja sestra. Hello, Fifi! I just say hello, say hello, yeah? My sister working here. Say hello to the... oh, sorry. Znači, stigo je Has, stigo je tom yam creamy fusion. Evo ga, kako on izgleda. To je tom yam creamy. Šta ima u njega, brate, što nema uobičan tom yam? To su, brate, ovaj pork belly, a ja ih zovem čvarci, znači, evo ih. Drugo, on je, vidiš, brate, nije bistar, nego je kremast. I ima mleveno meso, to je teletina. Ima teletinu od dozdo, ima nudle, ali nema mnogo, brate, vidiš. To je sve što ima nudle, inače kad se jedu nudle, natrpaju se nudle, vidit ćete mesto, brate, broj 1 kod mog brata uneza za Kinje kod Kineza, ni hao na svi pre svega, ovo, dosta nudle ima. E, to je tom yam creamy i začine koje oni stavljaju, limunovu travu, limunov list,
bla bla bla. Kao drugo jelo, ja sam teo da probam škampe, škampe koji su očišćeni i veliki i onda isprženi u pute. U principu je veoma prosto jelo, a ga oni, brate, prave preukusno. Dobiješ 4 ovolika škampa i preukusno. Ali gazda, pošto sam s gazdom baš dobar, te bre, ja ću jedan svaki drugi treći dan ovde, gazda mi je rekao da probam tom jam gung ili gang. Kako se, tom jam gung or tom jam gang? Tom jam gung. Yes, tom jam gung. Tom jam. Thank you, Fifi. Okay. My sister, ovo je legendica. Radi tu i sad tu stoji za mene. Ako mi nešto treba, nema veze, legenda. E, evo ga, taj tom jam gung. De, sa škampima. Vidite koliki je to škamp. Čekaj da ga uporediš, brate, sa telefon. Znači, skoro kao telefončina. Ima 3 komada. Ima čili. Ovo su čurke. I paradajščić. Pa ćemo da probamo oba. Znači, tom jam creamy fusion, tom jam gung. Stavljamo kisele papričice, gde su, čekaj. Kisele papričice, evo ih. Ja te kisele papričice, brate, roknem tu pored pirinač i narokam ih, brate, ja jedem ljuto. To je to. Sad ćemo sve to lagano da degustiramo. Krećemo sa tom jam creamy. U principu kako ga ja jedem, ja prvo pohasam nudle i supicu, a ovo meso, evo ga čvarak, znači čvarak, evo ga čvarak i evo ga mleveno meso. Dobar, sad mleveno meso da vam ne pokazujem, znate kako izgleda mleveno meso. To kad ostane na kraju čorbica, onda to ukombinujem sa pirinčem. Doduše, pirinač ne pojedem mnogo, nego malo. Idemo burazerče, znači nudlice. Nudlice su one providne, ne mogu se setim da su to pirinčane nudle, ali mislim da da. Ću da proverim pa ću da dopišem. Znači, idu nudlice. Što vam mislim? Dobro. Ovo prži, onda papričica kisela, pa i ovo nanovo, ali ljuto. Brate moj, kune vam se, ovo je to. Znači, nikad ne bi pojeo picu ili burger pre tom jam creamy kod mog brata. Ajde sad da vidite malo kako se to ukombinuje sa pirinač, pa ćemo da probamo ovaj drugi tom jam. Znači, kad ostane evo meso na kraju, uzme se malo meso, malo čorbica i malo pirinač koji se malo umoči u čorbicu. Kako krcka, brate, ova svinjska kožica kida. I jako drugo mesto za tom jam creamy Thai Fusion House. Evo ga burazerče, sad ćemo da ga pomerimo sa strane, pa ću posle da ga pokidam. Znači, pokidam nudle i pola čorbice i onda na kraju ove kao čvarke, mleveno meso, čvarke i mleveno meso, i onda se malo pojačam sa pirinač, sa strane, kisele papričice, tom jam creamy, Thai Fusion House, drugo jako meso. A sad ćemo da probamo i tom jam, ovaj drugi što su mi doneli, sa škampom, sa škampima, brate, i to je to.
sad ćemo da probamo ovaj drugi seafood, morski tom jam gug, evo ga. Znači, već sam pokazao kako izgleda, ali vidiš, za njega se donosi posebna ova činica, brate, mala. Tako, ajde, brate, da roknemo jedan škamp. Daj vam malo čorbicu. Onda daj malo čurke i to. Op. Okrećemo kameru. Pa da probamo, bato. Tu mi je činica. Napravio sam kao mini porciju. Tu je sa strane pirinač i ljute papričice. Sad, ja nisam, brate, mnogo vešt da čistim, brate, škampe, jer ih ne jedem često. I kad ih jedem, naručim očišćene, kao što su one u tom puteru. Ali ajde sad da probamo ovde. Donosi se, znači, posebna kašikica, bato. I krećemo. Aj, prvo da probam samo čorbicu. Brate, sidu leči. Znači, kiselo je zbog limunove trave. Tačno se osjeća limunova trava koja je predobra. Evo je čurkica. Ubija. Sa strane imamo još paradajščić. I ajde da probam, brate, da otvorim ovaj šrimp. Ja sam i jako asposoban da otvorim šrimp. Ali ajde, čekaj da vidimo. Evo mu je buljica. Op. Opa. Vidi kako se izvuko sam, bato. Gledaj sad ovo. Kako se radi. Idemo, čisto meso. Škamp. Majko mila. Koliko je ovo lovo. Malo pirinač. Umoči se u supicu. Čorbica. I malo papričica i čorbica. Brate, i ovaj pršti, ljubi vas, brat. Znate li koliko je dobro? Vi niste svesni koliko je dobar ovaj. Znači, ovaj je više za one koji vole da jedu morsku hranu, ovaj tom yam gum, znači isto je nešto izmenjen malo, a ovaj vamo krimi tom yam je više kao za svinje ko što sam ja. Viš da je malo pomijarski, brate, ima svašta još, ja uzim i naručim i par ovih pute škampa sa strane i onda pojedem i to usto. Znači, prava svinja. Ali, jebi ga. Ček da bi im, viš, ostala je samo vugla. Vuglica je ostala, da li unutra ima meso? Nema, brate. Možda ima, ali izlazi nešto ogavno, to mi se baš i ne sviđa. Tako da ću glavicu da stavim. Jako mesto broj 2 za moj jedan od omiljenih restorana Thai Fusion. Znači, ovo je bio, pokazao sam tom yam, evo ga, tom yam gug, koji su mi dali da probam. Ali glavna stvar zbog koje smo došli, sad će brat to da pohasa, jeste tom yam creamy. Tom yam creamy fusion, znači totalno izmenjeni tom yam. I lagano mogu da kažem kao da su ga nas za Srbi pravili, brate, kapiraš? Ima mleveno meso, ima, brate, ovi čvarci kojih ja zovem, inače pork belly. Tako da, ljubi vas, brat, nadam se da vam se sviđa. Cena jednog i drugog je 4 dolarića, pirinač je besplatan. I uzeo sam jednu vodu, ona je pola dolara, tako da ti obrok izađe 4,5 dolara, a kidalica jedna lagana. Ljubi vas, brat, idemo sutra u kineski i da vidimo, brate, has broj 1. Bye bye, sister.